Kao i sve u životu, da li verovali u slučajnost ili u sudbinu, tako se nekako i moj početak u fotografiji desio. Moj neki prvi kontakt, da kažem, sa fotografijom je bio, za šesti rođendan sam dobio neki fotoaparat, idiot tako zvani, i bilo je u životu par tih situacija, recimo u Parizu kad smo bili, kad sam imao 11 godina, išli smo u neki akvapark, recimo, gde sam ja ispucao jedno 3-4 filma, sve koje smo imali, na kraju otac nije teo više da mi kupi film, pa smo ostali bez nekih fotografija sa tog putovanja. Tako da se ta moja ljubav prema fotografiji uvek nekako provlačila i ja sam uvek imao želju da, pošto sam se ja kao mlađi bavio muzikom i pravili smo neki studio, tako da fotoaparat nekako nikad nije došao na red, uvek je postojao kao ideja, sve do jednog trenutka kad sam ja definitivno rešio da prelomim i pri spremanju za fakultet zapravo je bila dilema da li grafički dizajn, da li fotografija i zapravo sam na kraju prelomio da to ipak bude striktno fotografija i nekako sam se uvek trudio da držim fokus na tome što radim, ne da nešto preterano se tu širim, da tako kažem. Što se tiče stila fotografije, mislim, ja se najviše bavim modnom fotografijom i najviše volim da fotografišem ljude. U poslednje vreme su dosta dominantni portreti u mom radu i malo iz modne fotografije više prelazim u konceptualno, da kažemo, umetničku, koja mi je do sada bila u drugom planu, ali se isto kroz moj rad provlačila. I nekako taj jedan projekat koji počinjem da radim na nekim autoportretima u kombinaciji sa pejzažima, tako da opet ostaje taj neki odnos između čoveka i prirode. Što se tiče inspiracija za izložbu koju spremam pod nazivom Buđenje, iskren da budem, ne mogu da se setim kako je sve to počelo, pošto je počelo negde na fakultetu 2009. godine, znači na samom početku. Znam samo da mi je ideja bila da pokušam da na drugi način pristupim portretu i da probam zapravo da ne hvatam tu masku, da ne uzimam taj otisak koji se navodno metafizički pravi kad se radi portret, već da pokušam da prevaziđem to i da zapravo uhvatim neku kao suštinu sa idejom da su ljudi zapravo ujutru najiskreniji, i da pokazuju to svoje pravo lice, da su zapravo nezainteresovani za sve ono što čime se danas susrećemo, a to je da preterano poziraju, da izoljevaju da li su lepi ili nisu lepi. Ja sam pokušao da sve to izbegnem, da iskoristim tih prvih 15 minuta njihove svesnosti jutarnje, dok još uvek zapravo nisu svesni da sam ja prisutan i da ja zapravo njih fotografišem. I nekako da to pokušam da zabeležim na filmu. To je nekako kao sporedna stvar ostalo u mom opusu i sad posle 7 godina kad se toga, da kažem, dovoljno nakupilo, rešio sam da to prosto prezentujem, iako mi je neka ideja da se ovde to ne završi, već da nastavim da radim na tome i da možda kroz par godina se to upakuje u neku knjigu. Moje buđenje nekako zavisi od toga da li taj dan imam obaveze ili nemam, mada u poslednje vreme imam toliko obaveza da nekako se uvek budim u panici i prvih 3 minuta mi treba da shvatim koji je dan, da li sam nešto zaboravio i da li na nešto kasnim. Ali kad to nije slučaj, uglavnom je, iako bi nam sad svi nutricionisti rekli kako to nije dobro, uglavnom prvo pijem kafu i to s mlekom. I uglavnom uz tu kafu prelistam internet, poruke, mailove, par nekih sajtova koje pratim da vidim prosto i šta se dešava i neku inspiraciju. I to traje jedno sat i po vremena ako imam vremena, ako ne moram da istrčavam iz kuće odmah. Ja već neko vreme nisam baš u toku sa modnim dešavanjima kod nas. Ranije dok sam striktno to radio sam se trudio i da pratim Fashion Week i da bio sam u kontaktu sa raznim dizajnerima, zavisi šta smo radili, koliko smo radili. Kako u poslednje vreme taj konceptualni deo nekako prelazi u prvi plan, prosto sam malo izgubio korak sa modom, tako da nisam siguran šta bi rekao, ne znam uopšte šta su noviteti, nekako sam ostao na onim imenima i onim dešavanjima od pre recimo 2 godine. Ako govorimo o
budućnosti nekoj što se tiče fotografije i umetnosti kod nas u Srbiji. Nekako je trenutno, s obzirom da nam je osnovna ta egzistencijalna budućnost maglovita, onda i sami znamo da prostora za kulturu ima jako malo i umetnost, pa samim tim i to je diskutabilno. Doduše, prednost ovog trenutka u odnosu na neke prethodne godine je to što se i kod nas, a i svakako šire, internet dosta razvio i što ja lično smatram da nam to svakako otvara ili da kvalitetu to otvara puteve. Ja sam pre par godina imao tendenciju da iskoristim mogućnost za master da se preselim u Berlin sa idejom da se možda nikad ne vratim ili da se nekad vratim ako mislim neko genijalno rešenje za sve naše probleme, skromno. Međutim, ta moja ideja se promenila. I dalje verujem da svako ko ima priliku ili ko želi da nađe sebi priliku, treba na neko vreme da ode bilo gde u inostranstvo, prosto da upozna taj sistem. Ja lično želim u nekom trenutku da odem na neki period, da ne bi samo pričali ono tamo kako je bolje. Lično smatram trenutno nigde nije nešto mnogo bolje, naš osnovni problem je malog tržišta, koje onda prosto ne daje dovoljno prostora ni mogućnosti, ali prosto mislim da samo treba raditi to što volimo i da onda prosto to mora nekad negde da da rezultat. Šta nikada ne bih fotografisao? Pa, nekako ono što smo već dovoljno potrčali, nikad ne reci nikad. Stvarno ne znam. Doduše, ja imam malo problem sa dokumentarnom fotografijom, jer nekako nikad nisam voleo taj upad u nekako tuđu intimu bez njihove saglasnosti. I uvek mi je bilo lično nekako neprijatno i problematično da te stvari radim, da kao nešto slikam ljude koji to ne žele i kad sam trebao za zadatke na fakultetu dokumentarno da nekog slikam ili kad smo slikali beskućnike ili tako neke stvari, uvijek sam se nekako osjećao neprijatno. Ja prosto volim da kad radim šta god to bilo, da nekako znam da se taj neko bar malo slaže sa time, iako smo mi u nekom sad dobu gde privatnost ne postoji, ja se prosto trudim da je poštujem kao i svoju, tako i tuđu, i nekako prosto ne bi nikad voleo da sam primoran da radim te neke stvari, kao što je to, recimo, da definišemo, možda paparaco je najbolji primer toga. Ja mislim da moraš mnogo surov da budeš, da prosto, mislim, i sama dokumentarna fotografija ti nalaže da, recimo, budeš potpuno ravnodušan prema nečijoj nesreći i da to prihvataš kao najnormalniju stvar i da ti u trenutku nečije najveće možda tuge oko njega kao nešto se škljocaš i juriš dobar kadar. Da ne pričamo o ratnoj fotografiji. Ima jedna priča, aj sad nebitno, možda može i da se iskoristi, ali ima jedna priča, mislim da je to na nekom predavanju još na fakultetu su nam pričali, kad je neki fotograf, kad su fotografisali rat dok je bio, i kao ide slika i ti toliko naravno na sve oguglaš kad radiš te stvari, jer prosto ne možeš drugačije. I on kaže, kad sam ja skapirao da ja sad slikam te leševe i da zapravo razmišljam o kadru i da ih komponujem, kaže, samo neđe. Znaš, jer ti, mislim, realno, ja znam, jednom sam bio asistent kad se radilo slikanje za CKM i kao da, kao gole žene, kad radiš, da li kroz fotografiju, mislim, da li kao fotografišeš ili nekom asistiraš, ti razmišljaš o svetlu, razmišljaš o kadru, razmišljaš da niko ne pogine tu, da se nešto... Sad, da li su to sise ili su flaše? Ja podržavam da te fotografije treba da postoje. Ja nemam ništa protiv fotografija i sa sahrane. Mislim, to je sve dokument koji beleži neki događaj u vremenu. Ja samo kažem,
pošto ja imam taj neki, tu neku empatiju preterano izraženu, da ja nekako se previše saživljavam sa time i nekako bi to za mene bio prevelik stres i ja bi se loše osjećao. Što znači, ne kažem, nemam ništa protiv tog tipa fotografije, samo kao meni lično ne prija. Ja, kao isto kao i sport, ne bi mogao slikam nikad sport, nisam gledao fudbal dva puta u životu na televiziji. Isto mi je da li će, kao test, smatram da u fotografiji ono što radiš, zato ja nekako ne volim kod nas što 90% ljudi radi sve. Mislim, okej, okay, naterate tržište, nateraju te uslovi, tu je po meni veći problem urednika koji su dovoljno nekvalifikovani, to jest nedovoljno kvalifikovani, nisu dovoljno informisani ili nisu dovoljno zainteresovani zbog, ne znam, njihovih plata ili interesovanja ili čega, i onda su upozvamo daj bilo koga. Postoji fotografi različitih senzibiliteta. Ja dok sam radio modu i smatram da svako ko radi modu mora da živi to. Mislim, ne sad kao, ne znam, od jutra do sutra, ali kao ne može da me interesuje kickboks isključivo, a da kao hoću da radim Dior. Kao moram da znam šta je Dior, kao moraš da imaš taj senzibilitet, moraš, i zato smatram da ne treba svako da radi sve. I da zapravo urednici treba da budu ti koji će da odrede kao, e okej, treba da radimo, nemam pojma, ono, kao modni editorial, zvaćemo njega, njega ili njega. Treba da radimo portret političara, nećemo zvati njega da mu kao izvuče trepavice, nego ćemo zvati kao ovog koji je radio to. I ta je neka osnovna podela koja treba postoji u fotografiji, koja kod nas zapravo ne postoji. To pitanje inspiracije mi se često postavlja, ali zapravo nekako nemam konkretan odgovor na njega. Uglavnom dolazi u najčudnijim trenucima i mislim da inspiraciju pronalazim u životu generalno, koliko god to kao banalizovano bilo, ali stvarno mi se dešavalo da imao sam trenutke da kao ništa, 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 i onda ili mi se desi nešto emotivno, neemotivno, šta god, pa to proizvede neku inspiraciju. Recimo moj ovaj veliki projekat koji spremam i koji mi je završeni delom rad za master je proizašao iz jednog kao emotivnog rastrojstva koji sam imao posle raskida sa devojkom, posle neke duge veze, i kao jednostavno iz toga je izašlo nešto kreativno. Meni uvek počne od neke vizualizacije, neke fotografije, i onda krećem da kopam zapravo po podsvesti dok ne razvijem šta je u stvari ideja bila, šta to za mene znači, kao šta sam ja time hteo da kažem. Ali isto tako mi se dešavalo, recimo, ne sjećam se tačno za koji projekat, ali kao imao sam muku kao kako ću nešto da rešim, i bukvalno u pauzi na Beogradskom jazz festivalu kao tako ćemo. Ili poslednji put sam sedao u pozorištu i gledao predstavu i pola predstave u Bitefu sam propustio, jer sam kao samo jednom trenutku shvatio kao mogli bi da uradimo. Evo recimo konkretan primer. Ja sam u jednom trenutku počeo da fotografišem baletske igrače, zato što moja mama igrala balet u Abraševiću, ja sam uvek volao nekako balet, valjda mi je to od nje ostalo. To je preneto, i nekako ja sam imao želju. Međutim, kad sam počeo da fotografišem te igrače, shvatio sam da prosto moraš mnogo više da poznaješ samu igru, to je ono što pričamo, moraš da znaš to što radiš i da živiš to što radiš, jer ono što je meni dobra fotografija njima nije, jer pokret nije u svom vrhuncu, ili ovo nije dobro ili ono nije dobro. I ja sam to ostavio po strani. I prošlo je jedno godinu dana i samo mi je u stvari sinulo kako u posljednje vreme mi prija da radim portrete, kako želim igrače baletske da slikam i tako dalje. Kao što bi se ja sad trudio nešto što ne znam i napravio osrednju stvar kad mogu da povežem ono što znam. I povezao sam portret, povezao sam koncept i počeo sam da radim seriju portreta baletskih igrača posle predstave. I da zapravo pokušam kroz portret da uhvatim tu neku euforiju, tu neku energiju, da li umor, da li ne umor, ali tu neku njihovu ekspresiju posle dobro, loše, posrednje, šta god, odigrane predstave. To je nešto što je meni došlo kao ideja u sred neke druge predstave s kojom to nema veze, i kao proveo sam ostatak predstave kao mozgajući tome. Tako da, inspiracija, fenomen.
Trenutno, eto kao što sam pomenuo, pored tog projekta introspekcije koji je za sad u radnom nazivu Metanoja, tih autoportreta u kombinaciji s nekim putovanjima, izolacijama i tako dalje, radim na tim baletskim portretima koji bi, ako sve bude u redu, trebali do sledeće godine da se pretvore u knjigu. Radim na ovom buđenju koje je to tako trebalo da bude jedna mala spontana izložba da prosto obeleži taj neki period i taj neki rad, međutim ispada da će biti mnogo veća izložba nego što sam planirao i da ću da nastavim taj projekat i sad već eto imam tendenciju da to možda postane i knjiga. Tako da pored komercijalnih stvari koje radim nekako pokušavam da se usredsredim maksimalno na te svoje lične projekte i ta tri su generalno osnovna, pored toga moje neko standardno eksperimentisanje u domenu između fotografije i slike, ali to se još uvek razvija, pa vidjet ćemo. O selfijima, sve najbolje. Ne, šalim se. Pa mislim da je to jedan fenomen koji je uz sve ostale fenomene rada na razvijanju ljudskog zatupljivanja postao predominantan. Interesantno mi je ta banalizacija koja je uvek postojala, nekako sad je sve selfie. Do juče je postojalo nešto što se zvalo autoportret i to je ono što su umetnici radili kad beleže sebe, ili ljudi generalno. E sad odjednom, pošto nam je svima dostupno, sad je odjednom to sve selfie i sad ako ti uložiš 40 sati da smisliš koncept, napraviš portret i sve to, to je i dalje selfie. Pučio se, ne pučio se. Tako da malo meni to, mislim, smeta, ali to je generalno normalno. Kao, stvarno nemam ništa protiv autoportreta, mislim da je potpuno bezvezno slikati sebe 140 puta dnevno i okačiti sebe u 140 različitih pućenja od jednom. Kao, dovoljno samo jednom pućiti se. I to je previše u stvari. Tako da nemam pojma, sve to ima neki svoj život, to je valjda moralo da dođe, pa aj samo da ga raščlanimo šta je šta, pa nek živi mimo nas. Ne znam da li imam omiljenu društvenu mrežu, istraživo sam, imao sam sve i svašta, i Pinterest, i Tumblr, i Facebook, Twitter, Instagram, svašta nešto. Međutim, najučestalije koristim Facebook za komunikaciju i neke objave i Instagram. Ali nemam stvarno neke preferencije, ja sam u jednom trenutku čak obrisao svoj Facebook profil, ostavio samo page. Posle meseci sam tako funkcionisao, shvatio sam da Facebook, kako jedna kapitalistička naprava, nema tendenciju da ti dozvoli da tako funkcionišeš, znači kao da bi tako funkcionisao moraš da plaćaš non stop. Jer meni, ljudi su me bukvalno u ulici pitao da li sam umro. Sam u tom trenutku najavio da odlazim za Nemačku, da studiram, pa nisam otišao, izbrisao sam profil, a kad imaš page, na page-u je vidljivost samo 10% ako ne platiš. I onda sam skapirao da moram da otvorim Facebook ponovo. Ali nekako generalno prosto to je vid komunikacije koji moramo da koristimo za posao danas. Moj modni stil je varirao kroz periode, mada je negde uvek ostao. Ja sam se, a pogotovo ranije to kad sam bio u modi, uvek trudio da sako, uvek da se doteram, pa makar i u svom nekom stilu. Volim da kombinujem, generalno se u poslednje vreme, u poslednjih par godina u stvari sveo na crnu boju ili na taj neki monohrom crno-sivo, eventualno belo. S jedne strane, zato što mislim da mi najbolje stoji, nekako kad pogledam neke slike sebe u plavom, ne znam, nije mi to. A s druge strane, pojednostavio sam iz financijskih razloga i iz mentalnih razloga. Prosto nekako ne moram da previše razmišljam da li ću da ukombinujem boje, kao sve će da funkcioniše. I nekako prosto ne moram ujutru da gubim vreme, to je sad ona opšte popularna, šta uspešni Steve Jobs i Mark Zuckerberg zašto nose istu majicu. Ali mislim jeste, ja nekako ako otvorim ormar i uzmem bilo koju majicu sa otprilike bilo čime to faktički funkcioniše. Ako treba se potrudim malo elegantnije ili malo udobnije, zavisi od toga šta radim, to je nekako to. Tako da,
što se tiče boje, sveo sam se na crnu jer mi prija, a i drugo, ajmo da se vodimo na tu teorijski pristup, na taj teorijski pristup fotografi, pogotovo u studiju, treba da budu u crnom, da se ne bi reflektovali na površinama koje fotografišu. Modni stil Beograđana... Stvarno postoji svašta. Problem je što nam je mainstream nekako... Pa sve mainstream nam je nekako. Nemam komentar. U svakom slučaju, možda je prednost, iako su ljudi u fazonu kao, svi su počeli da nose starke i kao, starka više nije to što je bila, svi je nose. Makar malo ne gledamo toliko Air Maxa. Mada, mislim, i taj Air Max ume funkcioniše kad se upari ne sa trenerkom, kao do članka i belim čarapama, valjda, ali... Ima dosta ljudi koji prate neke lične ili opšte trendove, ima ljudi koji se jako interesantno oblače. Mislim da je najveći problem kod nas što se ljudi plaše, što je i razumljivo, nekako ovde užasno ljudi se previše bave tuđim stvarima, jer im je verovatno dosta teško da se bave sami sobom. I onda nekako, znam ja, kad sam imao te neke ekscentričnije momente, bio mlađi, imao sam te momente, kao, ovo mi je super, ali da li da obučem, jer ne znam, reće ti majka i neko će ti reći šta će ko da pomisli, šta će... Kao, meni se sviđa. Šta, mislim, prosto nekako, šta god. Umetnost pisanja svetlom, fotografija. Za mene je fotografija, pa mislim, život, valjda. Ja sam stvarno to izabrao jer volim i nekako stvarno to živim, tako da ne može da bude ništa drugo nego život. Mada opet, s druge strane, fotografija je samo medijum kojim sam ja izabrao da ispoljim neke svoje unutrašnje potrebe. Jer smatram da svi naši radovi koji su ličnog karaktera, ili bar eto, sebe tako posmatram, svi moji ti lični projekti su neka potreba da nešto iz sebe izbacim, a fotografija se prosto tu našla kao najpogodniji medij za to što ja želim da kažem. Nećemo tako. Pa ja sam rođen ovde, tako da me... Samo sekundu, koliko je sati, samo da li parking treba da uplati?